Tradicionalno, predstava dečije scene amaterskog pozorišta Doma kulture Prijepolje izaziva najviše pažnje publike. Ove godine režiju je preuzeo omladinski radnik, glumac i reditelj Uroš Mladenović. Najmlađi članovi Prijepoljskog teatra u ponedjeljak će izvesti predstavu Da li će Damojed da zavoli sladoled po tekstu Nataše Ilić. Jedna vrlo šaljiva, vesela, komično-muzička predstava. Glavni junaci su, što je vrlo neobično, kuvar i dvorska luda. I onda oni prave uopšte ceo zaplet za ovu radnju. Ne znam šta publika može da očekuje, jer ja prvi put prezentujem neki svoj rad u ovoj publici. Tako da ću vidjeti kakve će biti reakcije, ali eto, meni je bilo baš zadovoljstvo da radim sa ovom decom. A što se tiče omladinaca, radimo autorski projekat Peron za sutra po motivima teksta Džepovi puni kamenja Mary Jones i premijera se očekuje odmah nakon ove premijere Damojeda. Mladenović ove godine prvi put sarađuje sa Prijepoljskim domom kulture, a pored dečije realizovat će i predstavu omladinske scene. Nisam poznavao decu ranije, nisam poznavao njihov raniji rad do sada, ali po njima vidim da su kolege radile jako dobro, jako predano. Zaista su deca i talentovana i darovite, imaju radne navike, vrlo su nekako i veseli. Ja sam imao to zadovoljstvo da izaberem njih 12 od, mislim da je na toj audiciji bilo 32, tako da sam zaista imao slatku muku i ovo su oni koji su nekako izabrani sa te audicije i onda mi je nekako to uštedilo vreme da zaista bilo šta što sam poželeo sa njima da radim, nekako je moglo to na sceni da se izvede, tako da sam što se tiče nekog glumačkog angažmana jako, jako zadovoljan. Mladi glumci i glumice pozivaju publiku da se u ponedeljak okupi u što većem broju da bi se zajedno zabavili, kao što su se i oni zabavljali pripremajući predstavu. Ja mislim da je ova predstava veoma poučna, zanimljiva, baš smišljena za decu. Mislim da će se deca slatko nasmejati i da će izaći iz sale vesela i da će naučiti nešto novo. Predstava nosi poruku da je ljubav najvrednija na svetu ovo. Mi se svi slagali fantastično, kao da se od uvek znamo. Imam velika očekivanja, prosto prošli put je korona bila, mada sad toga više se ne bojimo. I nadamo se da će biti dosta ljudi koji hoće da gledaju. I ovo je za decu onako, a možda i starijima može da bude zanimljivo. Publika treba da dođe ovde zato što je jako zanimljiva predstava, u nekim delovima smešna, poučna i može se nešto naučiti. Bilo nam je i lako i teško i bilo je zanimljivo smešno u nekim situacijama. Bilo nam je veoma zanimljivo spremati predstavu zato što ima mnogo pouka, mnogo zanimljivosti i tako dalje. Moj lik je čarobna ptica i ima ih još dve i mislim da će se publici jako svideti. Trebalo bi svi da dođu na našu predstavu zato što su mnogo interesantni kostimi i ima smešnih scena i poučno je mnogo. Predstava je dosta dugačka i stvarno je mnogo smešna i lepo ćete se zabaviti kao što sam se ja zabavila na probama. Ako želite da se nasmejete, da se zabavite i da se družite sa nama, dođite u ponedeljak u 20 časova da nas podržite na predstavi. Ponedeljak, 28. marta, 8 časova. Ukoliko ne dođete, bit ćete pojedeni.